jednostavno neki ljudi ne žele da se bude, žele da budu u Matriksu, žele da budu u lažima. Poštovani dan gledalci, dobrodošli na ovu emisiju Intervju. U današnjoj emisiji moj gost je Marija Stojaković. Marija, hvala vam veoma što ste se odazvali ovome pozivu i što ste pristali da budete gost u ovoj emisiji. Hvala na pozivu, naravno. I prvo pitanje, Marija, za vas, kako vi komentarišete aktuelno stanje medija u Srbiji i u svetu? Da li su većina medija pod kontrolom aktuelnog režima i da li postoji sloboda govora u medijima? Pa mi smo valjda svedoci da trenutno u celom svetu se mediji apsolutno koriste za razne agende koje se nameću ljudima. Mada naravno mediji su se uvek koristili za to, tokom cele istorije, to ne treba ni da nas čudi. Najgore je od svega što u stvari sada sloboda govora u stvari ne postoji više u smislu kao nešto što je Ustavom zaštićeno i što svaki čovek bi trebao da ima pravo da kaže svoje mišljenje, bez obzira da li to šteti nečijoj vlasti ili šteti nekoj, kako da kažem, industriji ili nekoj mafiji. Nažalost, mi živimo u svetu gde se normalizuje nešto što apsolutno pre, recimo, 50 godina čovek ne bi ni pomislio da ćemo doći dotle, da moramo da pazimo šta govorimo i u stvari da se plašimo da govorimo istinu, jer ja mislim da je, sada se sve svodi na to da, pošto vidimo na internetu kako u stvari oni to rade, oni u stvari na internetu sada ubacuju sve više i više laži, uklanjaju sve više i više istine. Dakle, na primer, ako sam postavila neki klip o zdravlju, oni mi uklone i kažu da se to krši sa njihovim pravilima koje su oni postavili. Ja sam se žalila i pitala, izvinite, ko postavlja ta pravila, to Bill Gates ili dr. Mengele? Mislim, baš me interesuje, pošto ovo što sam postavila se hiljadama godina koristilo za lečenje ljudi, za oporavljanje, znači u vreme kada nije postojala farmakomafija. I onda sad to tako ide. Na kraju će u stvari biti, kada uklone, pošto je to očigledno plan, na internetu uklone svu istinu, znači ostaće samo oni ljudi koji imaju knjige, moći će da imaju nešto opipljivo, da kažem, što bi moglo da se koristi, jer recimo, daću samo primer jedan. Prijateljica mi je pričala o jednom lekaru koji je napisao knjigu još u prošlom veku, 80. godina, i rekla mi je, kaže, moram da ti dam da pročitaš, fantastična je knjiga, i nije mogla da nađe. I kaže, ne znam, nekome sam dala, nije mi vratio. I ja kažem, daj mi ime, knjige, pisac i tako dalje. I ja to pogledam na internetu da vidim da li ima u nekim bibliotekama, internet bibliotekama i tako. I našla sam na jednoj internet biblioteci, to je bilo to, i videla sam da se prodaju u Americi, recimo možda 5-6 primeraka te knjige. I nema ništa više o toj knjizi. I ja naravno naručim tu knjigu, odgledam jedan video čoveka koji je tu knjigu napisao i mogu da kažem da je čovek, on je mislio, znači 80. godina, on je mislio da to što je otkriveno, istina o zdravlju, da će to ceo sve da se preporodi, da će svi biti zdravi, da će se to saznati, međutim, uopšte čovek, očigledno on nije više živ, znači uopšte nije bio svestan kako funkcioniše, kako mediji funkcionišu, kako funkcioniše bilo šta u ovom matriksu u kojem živimo. Tako da je čovek jednostavno imao najbolje namere, ali nije shvatio u stvari kako sve to deluje. Znači, na primjer, ako ja prevodim klipove o zdravlju, samo ljudi koji prate moj kanal će saznati nešto o tome, jel? Ostali ljudi neće znati. Znači, to je jednostavno, tako je napravljeno, tako je organizovan ovaj matriks za nas. I, nažalost, koliko god se mi trudili, istina uvek dolazi samo do onih, isključivo onih koji stvari žele da saznaju istinu. Kako vi komentarišete izjavu Aleksandra Vučića o tome kako planira da prihvati francusko-nemački dogovor o Kosovu i Metohiji? Moram da priznam da sam ja odavno prestala da pratim
klovnove i uopšte sve te njihove igre nameštaljke, stvari koje se inače rade samo da bi se ljudi međusobno svađali, raspravljali, nervirali, što ide na uštrb zdravlja naroda, naravno. Mi moramo da uvek shvatimo jednu osnovnu stvar u životu, a to je da se istorija stalno ponavlja. Politika kao nešto što nam je nametnuto, apsolutno nam je potrebno u životu, postoji isključivo iz tih razloga da bi se ljudi delili i da bi se svađali oko toga ko šta radi, da li ovaj političar dobar, ovaj nije dobar, šta je radi ovaj, šta radi onaj. Ja uvek kažem, gledaju se samo dela. Znači, ljudi mogu da pričaju šta hoće. Znači, ti političari mogu da pričaju šta hoće, ali gledaju se njihova dela. Šta oni u stvari rade? Oni u stvari uzimaju novac iz budžeta, plaćeni su navodno da rade za narod, da rade za jednu zemlju koju predstavljaju u svetu i ako vidimo da neko radi protiv sopstvenog naroda, prodaje narod kao jeftinu radnu snagu, uništava vazduh, prodaje korporacijama vode, znači potpuno porobljava sopstveni narod da bude u rukama korporacija iz inostranstva ili u korporacijama iz iste zemlje, svejedno, onda ja takve osobe ne mogu da pratim. Jer dela su mi pokazala da ne rade za narod, ne rade za nas, ne rade za one koji ih plaćaju. Tako da uopšte ne bih ulazila u nešto što, pošto Kosovo se koristi jako dugo, uopšte ako gledamo istoriju, sve što se organizovalo, cepkanje zemalja, sastavljanje zemalja, naroda, narodnosti, znači to se sve radi da bi moglo da se ratuje i da bi se narod uvodio u takve, da poželi da ode da ubija nekog koga ne poznaje ili ne znam. Znači, svi koji ne žive svoje živote, već se uživljavaju svakodnevno u život političara i njihove igre, da kažem, u njihove glume, pošto su oni svi glumci. Oni apsolutno od njih, šta može čovek da očekuje? Šta može? Mislim, samo dela gledajte. Znači, gledate dela i sve će vam biti jasno o čemu se radi. Kako je vaše mišljenje, Marija, o Amber Alertu, ako ste čuli? Da li je to vrsta nekog čipovanja? Kako se zove? Amber Alert, ako ste čuli za to. Amber Alert, tako da ne. To je iz Amerike. To je, da, pa ima puno, to oni žele u celom svetu, svim zemljama da ubace taj Amber Alert, vezano je za decu. S jedne strane oni kažu da je to jako bitno da se koristi, zato što mogu da se žrtve pronađu jako brzo, a opet s druge strane to je meka za pedofile, koji mogu da, pošto znamo da sve što je povezano sa tehnologijom, a svako može, ko je u toj sferi može da hakuje ako želi bilo šta. Sve se navodi da ljudi jednostavno sve više i više prihvataju da tehnologija vodi naše živote, da tehnologija se koristi, navodno tehnologija se koristi za dobre stvari i sve to stoji. Mi možemo tehnologiju da koristimo za pozitivne stvari. Međutim, nažalost, istorija, opet kažem, pokazuje da mnoge stvari koje nam nameću kao dobra rešenja za neke probleme u životu, problem je što ispadne na kraju da to koriste, da ne kažem, ljudi koji se ne ponašaju kao ljudi, da kažem. Znači, pokušavaju, ne samo recimo s Amber Alert da nam ubacuju to, znači da se deca kao navodno lakše pronalaze, već nam ubacuju takođe i žele, znači, identifikacionu kartu da svi imamo, digitalnu, znači to će u celom svetu da ubace, gde svi naši, sve informacije o nama su navodno sa nama, jer kao mi moramo da dokazujemo ko smo mi, ali ne više sa karticama, vozačkim dozvolima i nešto, nego sve ide preko telefona. Znači da mi dokazujemo preko telefona da smo mi, da kažem, znači ja sam Marija, samo ako imam na telefonu da piše da sam ja Marija, mislim. Inače nisam Marija, mislim. Sve je to
uvođenju nove Matrix igre. Znači, uvođenju nove Matrix igre. Pa sad, ko želi, to je znači vezano s pametnim gradovima, naravno, opet kažem, guruje se nove generacije da u tome učestvuju. Isto kao što sada hoće da izbace papirni novac, jer zato što oni sad polako uklanjaju čak i tamo gde ti plaćaš, recimo u prodavnici ubacuješ gotovinu u automat gde plaćaš na kasi, oni čak i to hoće da uklone, da ljudi jednostavno nemaju opciju da biraju. Jednostavno i žele da to normalizuju, da mi svi to prihvatimo i da nam bude navodno lepa, u stvari to vodi u 1984. godinu knjigu, gde, mislim, ono što je bila naša fantastika, sada postaje stvarnost. Znači, to jednostavno, za nas koji smo mislili da je to naša fantastika, i dalje je to naša fantastika, u smislu mi to ne želimo, ali za nove generacije to će biti stvarnost ukoliko se nešto ne promeni, ali koliko vidim, ljudi jednostavno će, oni koji ne žele u tome da učestvuju, oni će napuštati gradove. Tu nema šta da pričamo. Jednostavno, postoje ljudi koji žele pametne gradove, postoje ljudi koji žele da ih boduju, koji žele da ih kažnjavaju ili da ih hvale, da im daju bodove ako urade nešto dobro, ako urade loše, da ne mogu da putuju. Znači, postoje ljudi koji žele takav način života da će da žive, da ih tretiraju kao da su deca ili debili neki i tu sad mi to ne možemo ništa u smislu, jednostavno takvi ljudi postoje, oni žele te igre i te igre se za njih i organizuju, znači to je to. A mi koji ne želimo te igre, mi ćemo definitivno napuštati gradove, naravno, pošto ja uopšte ne želim da me neko boduje ili ne znam. To mi apsolutno nikad u životu niti privlačilo, niti to želim, niti sam se rodila zbog toga. Meni takva igra recimo ne odgovara i to će biti kao iz filma, odnosno serija što snimaju, stalno snimaju te neke serije kao u budućnosti, Vrli novi svet i slične stvari, gde imamo ljude u pametnim gradovima, imamo ljude koji žive u prirodi i dalje. To isto kao mi danas kao u gradovima i ljudi koji žive, tu mislim i na sela, i ljudi koji žive u prirodi, mislim na plemena koje žive potpuno odvojeno od bilo koje vrste civilizacije. Sledeće pitanje, Marija, za vas, kako je vaše mišljenje o izjavi Bill Gatesa? On je u G20 summitu izjavio kako on veruje da svi bolesni i siromašni ljudi trebaju da budu likvidirani zato što on veruje da njihov novac može da bude iskorišten u bolje svrhe. Pa šta on misli, meni ne znači mnogo zato što on misli, pošto sam ga toliko puno prevodila poslednjih 7 godina. Ako sam nekog prevodila, njega sam prevodila. Od njegovog objašnjenja zašto je GMO hrana dobra za nas, pa onda do objašnjenja zašto svi treba da se fiksamo non stop, pa onda njegova priča zašto je važno da se finansiraju, da se u stvari finansira prskanje hemije na nebu, navodno zbog globalnog otopljenja i ostalih izmišljotina. Znači, on sve što izjavi je potpuno, kako da kažem, suprotno od normalnog. Znači, potpuno neke nenormalne stvari govori. Znači, on veliča zlo, veliča loše, veliča potpuno, kako da kažem, pa mislim, njegova želja je bila, kad je bio mali, da ubaci u sve kuće kompjutere, zato što još u vreme Goebbelsa oni su planirali da se takvi uređaji ubacuju kako bi ljudi mogli da se, kad se uvede internet naravno, kako bi mogli da se kontrolišu i dok su u svojim stanovima i kućama, znači dok god ima kompjutera, interneta povezanog, svako može da, ko zna time naravno da se bavi, može da vas posmatra. Znači svi ti smart uređaji, znači pametni uređaji po kućama, to je da bi se ljudi u kući, znači da svi živimo jedan reality show i ako neko želi da gleda šta ja radim u kući, on to može da radi, ako imam internet i te uređaje. Znači, Trumanov show, eto, dugo nisam pomenula taj film, ali taj film je u stvari, Truman je u stvari, to smo svi mi. Znači, mi učestvujemo u tom filmu
koga on nije bio svestan da je on u stvari glumac u filmu, ali njemu je sve bilo stvarno. Ali kad čovek shvati da živimo u Matrixu, da su to sve igrice, programi, namešteno sve što se dešava, ima svoj plan i program, tačno određeno vreme kada šta se dešava, mi smo samo tu da, kako da kažem, da se snađemo ili se ne snađemo u životu sa svim tim iskušenjima i raznim stvarima koje nam daju. Ali i Truman se probudio na kraju filma, znači i on je shvatio da su to sve glumci bili oko njega. Još kad bi ljudi shvatili, na primjer, da su političari glumci i da apsolutno ne samo glumci, nego i klovnovi, tako da neka svako odgleda i Trumanov show i neka odgleda i Idiokratiju film koji fantastično objašnjava, mislim, posebno političare. Sve su to neki, u stvari, dokumentarci na neki način, koji jednostavno otkrivaju, daju puno istine, u stvari, u kakvom mi to svetu živimo, ali ljudi su toliko u hipnozi da oni, u stvari, ne mogu više, oni gube sposobnost mišljenja. Znači, oni gube, zato će oni, i većina će vjerojatno i davati svoje slobode i to, jer oni ne znaju da misle, oni ne mogu da misle za sebe, oni očekuju da drugi misle za njega. Znači, znate, kada čovek odrastao, čovek se ponaša kao malo dete. Šta to znači? Znači da nije odrastao. Znači to jednostavno, mislim, to je to. Zašto toliko ljudi nije odraslo? Pa ima puno razloga, očigledno, ali zašto toliko ljudi ne ume da se nosi sa životom? To je u stvari samo, eto da kažem, znači uskišenja koje nam daju. Znači imamo stvarno retko ljude koji stvarno imaju jaka iskušenja i uspeju do kraja da izvuku najbolje iz svog života, odnosno njihova duša uvek na kraju pobeđuje, a nažalost mnogi odustanu, mnogi padnu na ispitu i prosto ne znaju. Jako su odrasli, ali očigledno nisu učeni da se bore u životu, nisu učeni da, u stvari, ne znaju šta rade ovde. Ja mislim da je to najveći problem. Ne znaju šta rade u fizičkom svetu. Zašto smo mi u fizičkom svetu? Šta mi ovde radimo? Mislim, zašto smo uopšte došli ovde da se družimo? Mislim, zašto? Kad čovek to sazna, onda mu bude sve mnogo jasnije i naravno onda shvati da je on kovač svoje sreće i da od njega zavisi šta će se u životu dešavati. Veliki broj elite, uključujući i Bill Gatesa, počeli su da prave podzemne bunkere. Pa kako vi komentarišete, da li se elita priprema za nuklearni rat? Nuklearni rat, ja ne znam, mnogo puta sam govorila da to ne može se desiti zato što ne postoje nuklearne bombe. Znači, to je izmišljotina jedna. Postoje bombe, mislim, koje su koristili kad su lagali da su bacili atomsku bombu. Slike su dokazale da nisu bacili nikakvu atomsku bombu, nego su bacili obične bombe koje su bacili na druge gradove za vreme Drugog svetskog rata. Mislim, to je već dokazano i ko je zainteresovan, ako još uvijek ima na internetu, možda će i da nađe, pošto sve sklanjaju što je istina. Mi znamo da su bunkere inače prepravili da bi se zaradio novac, da bi ljudi kupovali, da u slučaju nuklearnog rata se krije tako. Ali ljudi veruju u bajke, zato što ništa ne preispituju, znači oni uopšte ne znaju, kako da kažem, da provere. Jer sve što na televiziji, oni automatski misle da je istina. Znači, oni puste reklame da treba da se jedu otrovi, oni misle da to istina, treba da se jedu otrovi. Uopšte ne razmišljaju da ne treba da se jedu otrovi, da idu protiv sebe na taj način. Onda na televiziji puštaju o ratovima, o ružnim stvarima, političari se svađaju, onda se ljudi zbog njih svađaju. Znači, televizija služi u stvari za programiranje zla. Eto, tako mogu da kažem. Znači, jednostavno navode ljude da idu protiv sebe, da gube vreme, da se ne posvete svom životu, da ne uživaju u životu, kako da kažem. Kako može neko ko gleda pod sadan televiziju da uživa, mislim, posebno ko gleda vesti 5 puta dnevno. Tu nema nikakvo uživanje, niti pozitivnih emocija, niti bilo čega. Jednostavno, zdravlje bi trebalo da bude na prvom mestu svakom čoveku, jer mi dobijemo telo na poklon o kojem treba da brinemo. Problem je što ništa ne znamo o telu. I onda telo tretiramo kao kantu za đubre, ubacujemo otrove, trujemo se, onda ne kontrolišemo svoje misli, ne kontrolišemo svoje osjećanja.
jednostavno nasledimo neke programe od roditelja, nasledimo bolesti zato od roditelja, jer nastavljamo da kažem, nastavljamo sa istim programima koje su oni imali, istom ishranom, na primjer, ili slično. Puno stvari čovek može da sazna i na sopstvenom iskustvu, a posebno na tuđim iskustvima. Ja sam jako puno učila baš na tuđim iskustvima iz prostog razloga što me je zanimalo šta je ko iskusio u ovom životu, posebno naravno vezano za zdravlje. Posebno su me zanimali ljudi koji su bolesni, koji su se izlečili, a posle su kući da umru. Ima puno stvari da se sazna u životu. Znači, ja jako dugo prevodim klipove, jako dugo se bavim svim tim istraživanjima i prosto sam u šoku koliko stalno nešto novo se saznaje, nešto novo mi se pojavi, neko mi nešto novo preporuči i naravno, ali osnovna stvar, ja mislim, kod ljudi je jedna osnovna istina u principu da svaki čovek treba da se posveti sebi ukoliko želi da vodi život kakav želi. Jer ako se prepustimo programima koji su nam nametnuti, ako gledamo da recimo svako dobije život unapred pripremljen i tačno šta će se dešavati i slično, mi onda proživljavamo takav film. Ali ako se čovjek probudi i ne sviđa mu se taj film u koji živi i shvati da može da ga menja, tu onda se menja igra. Onda čovjek preuzima odgovornost. Jer preuzimanje odgovornosti bi trebalo da bude obaveza svakog odraslog čoveka. Ali problem je što mnogi ljudi beže od odgovornosti i ne žele odgovornost i rade stvari, pripisuju drugim odgovornost. I to samo pokazuje da nisu se, kako da kažem, u osnovnom smislu razvili u čoveka, nego su ostali ipak na nekom nivou deteta. Sledeće pitanje, Marija, za vas. Vi se bavite zdravim načinom života i zdravom ishranom, pa kako je vaše mišljenje? Da li je zdravo jesti sirov krompir, pasulj, da kažemo tikvice, grašak? Neki kažu da to baš nije zdravo, pa kako vi to? Zato što, zašto? Svako će drugačije reagovati na tako nešto, jer dosta stvari zavisi od sklopa našeg organizma u principu, kako se razvijao, kakve su nam navike bile ranije. Velika sreća da svako može da promeni te navike, ali mora da pazi, posebno ljudi koji su jeli recimo puno mesa, oni u sebi imaju parazite koji su tu potrebni da bi se uopšte taj raspadajući leš izbacio iz tela, zato što mi to ne možemo da varimo kao lavovi recimo. I jednostavno ishrana sirovom hranom, u principu voće, pošto je napravljeno za nas, sadrži šećer koji je potreban našim ćelijama za energiju, je najbolji izvor energije iz prostog razloga što sadrži kiseonik, sunčevu svetlost i vodu, pored drugih stvari, ima i enzime naravno za varenje, i nama to brzo prođe, dobijemo energiju, a ne trošimo energiju na varenje kao kad jedemo raznovrsnu hranu, posebno kada se tu meša sve i svašta. I svako će to potvrditi, znači da je to istina u smislu što se varenja tiče. Što se tiče sirovog povrća, ne može čovek, pošto povrće nije isto što i voće, i povrće, meni je isto bilo šok kad sam videla prijateljicu ovde, Australijanku, koja je jela sirovi grašak, ja sam mislila to mora da se kuva, ja sam bila ubeđena, međutim, ona me gleda u šoku, kaže, ne, ja od malena jedem sirovi grašak, kaže, nikad ga nismo kuvali. Znači, to zavisi kako je čovek od malena učen, da li da jede sirovo ili kuvano, znači i tu je ta druga priča vezano sa tim. Mada, neki ljudi imaju intoleranciju na neko povrće, neki imaju čak intoleranciju na neko voće, posebno ako je prskano. Na prskano voće i povrće verovatno svako će reagovati isto, jer to ipak su to pesticidi i otrovi u tome, prskani, i onda čovek mora protiv toga da se bori.
Sad, naravno, danas sam postavila jedan video od pola sata na mom kanalu koji govori o trovanju organizma, u stvari objašnjava kako postoji način da se čovek izleči od bilo koje neizlečive bolesti i naravno tu se govori o limfnom sistemu. To je u stvari ta knjiga koju sam pomenula na početku. Ona se zove Zlatnih 7+1. To su znači u stvari kao zakoni koji objašnjavaju kako čovek treba da živi da bi živo dugo i zdravo, znači bez bolesti. Sad, meni se jako dopalo u toj knjizi i uopšte taj čovek što je pričao u tom klipu koji sam prevela, on je rekao da svaki put kada nešto pojedete i posle toga ste žedni, to znači da ste se otrovali. Što znači da ja recimo kada jedem voće, ja nikada nisam žedna. Valjda zato što je voće namenjeno nama jer sadrži tečnost već u sebi. Ali ako jedem nešto suvo, dehidrirano ili bilo šta što nije voće, ne sadrži vodu u sebi, ja jesam žedna. Znači jer telo u stvari traži, pošto smo i onako veći procenat tečnost, naše telo, traži to. Međutim, limfni sistem u našem organizmu je nešto što je zaduženo da nam čisti organizam. I sada, naravno, mi znamo da kada zrače žene, kada imaju rak dojke i slično, oni krenu da im seku limfne čvorove, da im uklanjaju, znači uklanjaju pričišćivač, znači nešto što je jedino što čisti naš organizam i ne dozvoljava da umremo naprosto. I sada, ali kako je to objašnjeno? Recimo, zašto so nije zdrava za ljude? Pošto mi u naše ćelije za energiju potrebno im je određen procenat, znači jako malo natrijuma i više kalijuma. Znači, da bi se uopšte ćelija pokretala i da bi imala tu energiju, jer mi smo električna tela u svakom slučaju. Ali, ako se poremeti taj odnos i spolje unosimo natrijum, a mi znamo da so ima jako puno natrijuma, zato se ljudima koji imaju recimo srčane probleme ili visok pritisak uklanja so iz ishrane, jer zato i voda se zadržava u organizmu. Šta se u stvari dešava? To se poremeti i telo ima osjećaj da je trovan u stvari sa sojom. Jer ja sam davno prevela jednog vegana od rođenja koji ima, mislim, ušao čovjek u 8. deceniju i on priča da on nikad nije probao so, nikad nije probao ulje i nikada nije probao veštački šećer. Znači, on ceo život je jeo sirovu hranu, jako dugo, sa, ne znam, u 4. deceniji recimo dodao kuvani krompir i mahunarke i tad je počeo, u stvari sa 50 godina počeo da ima prvi karijes. Znači, a dok je bio na sirovoj hrani uopšte nije imao nikakve probleme sa zubima. I meni je to ostalo u sećanju zato što sam ja primetila da ja kada nakon posta na vodi krenem da jedem voće, sve ok, čim krenem da jedem salat i dodam so, meni krenu da se oči postaju da se naduvavaju, kako da kažem, znači tačno vidim da mi u stvari so smeta. Ali u ovoj knjizi on je to jako fantastično objasnio i on je pričao to i u tom videu što sam prevela. On kaže da je otkriveno, još 1930. godine su krenuli sa tim istraživanjem, znači to se sve krije od ljudi vezano sa limfologijom. Znači oni su otkrili da u našem organizmu krvotok u stvari ispušta proteine, naše ljudske proteine u krvotoku, da prolaze između ćelija, što pravi problem, naravno. I zato limfni sistem odmah kreće da vadi sve to da bi izbacio, jer limfni sistem je zadužen da izbacio otrove iz organizma. I sada, ali zašto se to dešava? Znači, kada se otrujemo sa bilo čime, naše telo odmah traži vodu, traži zaštitu. I onda između tih ćelija, znači iz krvotoka se ispušta voda, pošto je krvotok 91% vode, i odjedanput taj deo gde su ćelije više nije suv, nego napunjen vodom. I ono kad ljudi krenu da se naduvavaju, da imaju vodu u kolenu, vodu ovde, vodu onde,
šta se u stvari tu dešava? Znači, telo pokušava da se brani od toga, međutim, kiseonik ne može sada da dođe do ćelija, a ako kiseonik ne može da dođe do ćelija, onda bela krvna zrnca ne mogu da rade svoj posao. I zato ljudi koji imaju, recimo, rak, oni u stvari treba da pomoću lipnog sistema izbacuju tu vodu koja se stvara i ne dozvoljava belim krvnim zrncima da dođe da ukloni tumor ili bilo šta. Jer mi rak ćelije ceo život uklanjamo u svakom slučaju od rođenja do smrti, tako je dizajnirano naše telo, međutim, kada se to suvo stanje gde su ćelije, kada to nestane i postane, voda u stvari utiče na to da to nestane, onda imunni sistem u stvari prestaje da radi i dolazi do toga, do hroničnih bolesti, jer on kaže da je on lečio, oni su lečili i polio, i paralize, i multipla sklerozu, i sve bolesti, artritis, bolesti srca, znači sve, ali naravno mora da se izbaci iz ishrane, kad je čovjek bolestan, mora da izbaci so, mora da izbaci ulja, mora da izbaci veštački šećer, mora da izbaci meso, mora da izbaci kafu, alkohol, pušenje, droge, sladolede, slatkiše, sve što u stvari, što je čovek pravio, što nije, mislim, ne raste na drvetu, nije namenjeno nama. Tako da, jako interesantan, zato što on tu ide u detalje o tome kako je sve to otkriveno i u stvari kako su oni to zataškavali, zato što, jer on kaže, njemu su čak rekli, ako vi krenete da širite tu istinu, kaže, bolnice neće postojati. I on kaže, pa meni se dopada ta ideja. Ali opet, naravno, čovjek nije znao da su mafije izuzetno jake i da one ne dozvoljavaju, jednostavno ne dozvoljavaju da se njihov biznis uništava i da ljudi prestanu da se truju. Znači, samo oni koji znaju istinu o tome i znaju kako se truju, on naravno u tom videu ne govori o tome, ali recimo u knjizi, ja sam je postavila u grupi Doktor Priroda, pokazuje tačno, ima slike i kako se limfni sistem pokreće, kako su oni uspeli, ti neki lekari sa elektrodama i sa energijom da nekoga ko ceo život nije mogao da hoda, da koristi ruke ništa, kako uspeo da ustane, da više nije u invalidskim kolicima. Znači, prosto, mislim, meni nije lično neverovatno, zato što sam ja te slučajeve pratila i ranije, ali način na koji on to objašnjava i zašto je taj limfni sistem jako bitan za naše zdravlje je jako poučno i mislim da svako bi trebao da pogleda i da se malo više udubi u tu tematiku. Koje je vaše mišljenje o budućnosti BRICS-a? Je li ima to neku budućnost ili će to da se raspadne? To je kao kad bi neko pitali šta mislim o budućnosti Jugoslavije, da će to da se raspadne. Pa mislim, sve što se stvara u svetu i pravi, ljudi moraju da shvate da se to sve radi, jer zašto se to radi? Da bi moglo da se nešto kasnije s tim uradi drugačije. Nama ljudima, kada smo deo prirode, nama uopšte nisu potrebne nikakve te stvari koje oni nama nameću, sve te priče, sva ta ratovanja, sve te podele. Znači, mi kao ljudi, mislim, to ko kad bi krave krenule da ratuju jedni protiv drugih. Mislim, potpuno suludo. Ali zašto se to radi? Zato što postoje ljudi koji će, oni lako da uvuku te igre. Kad meni neko krene priča bilo šta o politici ili o nekoj istoriji, mi više ni ne znamo šta je prava istorija, mislim, jer se mnogo krije od nas, znači mnogo stvari se krije, nama se daje neka lažna istorija. I onda ja razmišljam što bi ja uopšte ulazila u razmišljanje o tome kad ne znam šta je tu istina i ne mogu ja da to sad dokažem ili da pronađem ili da tačno otkrijem. Mnogi ljudi se bave i takvim temama, ali meni je bitnije da se bavim temama koje su direktno vezane za naš život sada.
u smislu kako čovek emotivno da napreduje, kako da napreduje fizički, kako da napreduje psihički, kako da se osnaži, kako da pomogne drugim ljudima, kako da, znači jednostavno šta mi ostavljamo deci, šta mi ostavljamo budućim generacijama. To je isto jako bitno. Znam da postoje ljudi koji baš me briga posle mene šta će biti i tako, ali meni je drago da postoje ljudi koji kad sam ja došla u ovaj svet, imala sam šta od njih da naučim i da doživim i da saznam. Znači, jako je bitno, jer jako se gubi ta vezanost ljudi. Ljudi se, kako da kažem, ima puno ljudi na svetu, znači milijarde ljudi, ali sve se pravi na to da nema povezanosti među nama, da nema, samo nas dele. Znači, to što kažem, kao kad bi sad krave delili po bojama. I sad ajde vi se mrzite. I sad mi kao njih učimo da se mrze. Potpuno suludo. A ljudi padaju na to. Zato što izgleda da je ljude lako programirati. Znači, uopšte nije ih teško programirati. Teže ih je odprogramirati, jer oni kad jednom se uhvate u laž, šanse ti sad njemu da objasniš da ne postoji nevidljiv neprijatelj koji te pravi bolesni. Jer oni ne znaju ništa ne znaju osnove zdravlja, ne znaju ništa o našem telu, ne znaju ništa o našoj psihiji, ne umeju da povežu. Znači oni veruju šta se serira na televiziji, a sve što se serira na televiziji da te prave da si debil. Malo je to tužno s jedne strane, što je tako. Mislim, čovek se i razočara malo kad vidi kolika je količina ljudi neosvešćenih. Potpuno, znači potpuno. Rade bukvalno kao zombiji. Ja mislim da te filmove o zombijima oni prave da pokažu ljudima šta su. Mislim, i zašto tretiraju ljude kao ovce. Zato što većina ne razmišlja, većina se ne žali, većina sve im je super. Mislim, u stvari nije im super, nego ne znaju, izgubili su svoje ja, da kažem. Ne znam kako drugačije to da nazovem, kad je neko isprogramiran robot, ponaša se potpuno bez ikakvog preispitivanja bilo čega. Sve prihvata, tako su rekli, tako mora. Ma nemoj, gde? Ko to kaže? Gde si ti to čitao? Mislim, jedina stvar čovek koji mora da gleda u svom životu je šta radi. Kako se ponaša. Jer čovek, ne čovek, kakav je? Kakva su mu dela? Šta radi? Znači, osnovna stvar. Ali ne. Mnogi su, njihov ego je tako veliki da oni jednostavno se ponašaju meni potpuno ko deca neka. Ali njima to, oni su puni sebe. I sve rade pogrešno. Nisu svesni toga. Znači, uopšte nije to, kako da kažem, ovaj čovek u knjizi, on kaže, znate, kaže, Bog je rekao da mi treba da se nikada ne svađamo, da se volimo, da uvek radimo zajedno, da pomažemo jedni drugima, da brinemo o svom telu, to je naš hram koji moramo da čuvamo, ne smemo da ga trujemo i da ga tretiramo kao kantu za đubre. A onda je došla televizija i onda na televiziji ti kažu da treba da se svađate, da se raspravljate oko politike, oko ratovanja, oko gluposti, oko potpuno nevažnih tema koje veze nemaju s vama, jer vi samo to gledate i komentarišete, ne učestvujete u tome. Onda nam daju da se trujemo, znači sve što se reklamira su otrovi, znači to nam daje televizija i naravno da budemo lenji, da gledamo po ceo dan televiziju, da ništa ne radimo. Znači da, I kaže ono što je najgore, kaže ljudi uopšte ne shvataju da je to ta velika prevara, gde su oni navedeni da misle da je to sve super tehnologija, znaš šta, ja gledam na televiziji, to sve super što oni meni serviraju i tako dalje, a u stvari to je kao Ivica i Marica, da ih veštica navodi sa slatkišima da dođu kod nje da bi ih pojela. I tako. Znači, to je, svodi se uglavnom na tako nešto. Kako je vaše mišljenje o životu Amiša? Naprimjer, oni ne koriste struju, žive dosta u prirodi, imaju svoju proizvodnju hrane, kada kažemo nekako, žive taj malo, neki bi rekli staromodniji život, ali da li oni žive kvalitetniji život ili ipak više su povezani prirodi i ne koriste tu tehnologiju koja zombira ljude? Da,
Pa nije samo to, nego zato što ta zračenja od te tehnologije, ta bežična zračenja nama uništavaju osnovnu našu rezonansu, a to je znači Šumanova rezonanca, 7,8 Hz koja je biološka priroda u stvari, to je život. A oni to pokušavaju na sve načine da umanje, da sklone, da bi ljudi mogli više da se ponašaju kao borgovi, kao roboti neki. I sada što se tiče Amiša, druga stvar je takođe, mi znamo da kod njih u principu nema tih bolesti koje imamo u savremenoj civilizaciji, da kažem, gde pošto oni u principu decu ne bockaju, oni nemaju autizam uopšte. Znači, to isto kao recimo sa Romima, oni isto deca koja nisu kod njih bockano, oni isto nemaju tu epidemiju, ali ona koja jesu mogu da imaju. Što je, mislim, jer to kao što se znalo od pre da ono što su stavljali u cigarete, što su lekari reklamirali u prošlom veku, da može da izazove rak kod ljudi, isto tako će se saznati šta je izazivalo autizam, ali dok se to desi, oni su već planirali da pola ljudi na svetu budu autistični, mislim na budući generacije. Da svako drugo dete bude tako, jer to im treba, znači, jer oni, to što smo pominjali Gatesa da treba da se, ne znam, uklone ovi ili oni, mi stalno u novinama oni to normalizuju kako treba da pobijemo stare ljude zato što zbog ovog ili onog razloga. I mislim, zašto bi ja ikog ubijala, mislim, pa ja ni životinje neću da ubijam, a kamoli ljude, mislim, potpuno suludo nešto, ali one to normalizuju da to ljudi prihvate kao, mislim, oni u stvari hoće da, ako mi ljudi pravimo na zemlji raj, mi možemo da napravimo na zemlji raj, oni hoće da mi pravimo pakao drugima. Kao što radimo životinjama, znači hoće da mi pravimo pakao i ljudima, da ih ubijemo. To, ako već ubijemo životinje, što ne bi ljude, šta, mislim, to je tako normalno, tako oni kažu. I sad ti sad možeš da prihvatiš, kažeš, jo, jeste, u pravu su, ili će kažeš, ajde, beži, bre, ste vi normalni, pa nisam ja satanista. To što ste vi satanisti, to je vaš problem, ja neću budem satanista i neću da učestvujem u tom. Sad, naravno, ljudi uopšte nisu ni svesni ko je đavo, mislim, u ponašanju. To se, opet kažem, gleda kroz dela. Znači, kroz dela gledamo ko je kakav. Tako da, ne znam, mislim, to je sve, život se odvija, svako ima svoju stvarnost, svako ima svoju priču, međusobno utičemo jedni na druge, naravno, mi koji se pratimo ili istražujemo i slično. Mnogi beže od toga, ne žele da saznaju istinu, uopšte ne žele da im se kaže istina i mora čovek i to da prihvati, jer jednostavno neki ljudi ne žele da se bude, žele da budu u Matriksu, žele da budu u lažima, žele tako da žive i mi to, svako ima pravo da izabere, znači da će da se probudi tokom života ili kad umre. Jer kad umreš onda se budiš 100%. Znači to kad napuniš fizički ovaj svet, to ti dolazi buđenje. I onda vidiš u stvari šta si se pogrešno radio. Ali bolje je da se čovek probudi dok je još tu, zato što da ne bi pravio greške non stop. Greške koje ponavlja koje je nasledio od roditelja ili ne znam. Svako ima sposobnost da se probudi. Ali ja mislim da u principu mnogi ne žele. Zato što onda kada bi shvatili u stvari šta rade u životu i ne bi bili srećni oko toga, bili bi u depresiji verovatno, a s druge strane nema ništa lepše nego kada mi probuđeni se družimo i viđamo i slažemo u svemu i jednostavno to je pravi život, kako da kažem. Sve ostalo, ako se mi nalazimo da se raspravljamo oko politike, da se svađamo, mislim svako ko krene sa mnom u politici meni smešno, zato što to je ko kad mi neko priča, pričamo o igri, ne ljuti se čoveče, kao da nešto o tome pričamo. Pa mislim, nema to što da se priča, igra je igra. Znači sad da si provalio, nisi provalio, ja sam provalila. Tako da uopšte meni to nije zanimljivo i to neću da pratim. U šta je najbolje investirati po vama novac? Da li je to zlato, znanje, zemlja, nekretnina? Pa ja sam prevela jako puno klipova vezano o
sistemu u principu i kontroli, jer najvažnije je da čovjek može da živi van sistema. Mislim, svako može, ali da li želi, opet postavlja se pitanje. Znači, u slučaju ne znam čega, ko može danas da se snađe u prirodi? Najviše oni koji su, recimo, proučavali ishrane, proučavali bretarijance koji se uopšte ne hrane hranom, već se hrane direktno iz primarnih izvora sunca i kiseonika. Onda imamo ljude koji žive u skladu s prirodom, bez struje, nemaju potrebu ni za tim stvarima. Znači, jer taj komfort koji oni nama daju u gradovima i slično, to je sve stvar navike. Čovek može da se navikne na bilo šta i da spava na zemlji ako treba, a ne u udobnom dušeku. Opet kažem, koliko je čovek snalažljiv, toliko dobro će proći u životu. Znači, u kom smislu? U smislu da se lako prilagođava situacijama. Znači, da može lako da se prilagodi. Sada, mnogi ljudi, ako nema mesa, oni će da izvrše samoubistvo jer misle da će da umru bez toga. A mnogi ljudi koji nisu opterećeni hranom, jer znaju da nam je glavna hrana kiseonik i sunce, oni, recimo, neće tako reagovati zato što oni ni ne jedu to. Zato što znaju da to nije naša hrana, nije namenjeno, mi nismo lešinari. Imamo, znači, opet sve ide iz glave. Znači, i zato kažem, to buđenje je bitno, zato što ti kada shvatiš sve nametnute igre, sve što nam ubacuju programe, kada shvatiš šta je istina, šta je laž, onda tebe ne mogu da navode na takve stvari, ne mogu da te navedu da se ubiješ zato što nemaš, ne znam, nešto se desilo i tako. Ti svako mora da ceni svoj život. Mi smo dobili na poklon ova tela o kojima treba da brinemo i nema potrebe da, zato što neko nešto nama napravio, da mi sada padamo u depresiju ili ne znam šta. Znači, uvek ima rešenje. Znači, tu nema priča. Uvek ima rešenje. Ali neki znaju za to i nađu rešenje, a neki odustanu i završe priču, padnu na ispitu. Bitno je da čovek samo shvati šta mi ovde radimo i zašto smo mi ovde. Apsolutno je tu da bi Bill Gates i ne znam ko nama određivali da ćemo da se trujemo ili ne, jer ne može meni da odredi to, da ja biram šta ću i kako ću, ili da mi neko nameće bilo šta drugo što ja apsolutno neću prihvatiti. Mislim, valjda ja znam šta ja radim ovde. Mislim, svesna sam da sam se rodila ne zbog Bill Gatesa, nego zbog sebe. Ovo je moje iskustvo, ja želim da iskusim šta ja želim. Ne što on želi da ja iskusim, ili ne znam, Bill Schwab, da jedem insekte ili nešto. Znači, ljudi, zašto će mnogi preći na insekte? Zato što ljudi veruju da nama trebaju tuđi proteini. Nama tuđi proteini ne trebaju iz prostog razloga što ne možemo da ih iskoristimo. Mi možemo samo aminokiseline da iskoristimo i da pravimo naše proteine, a tuđe proteine ne možemo. Znači, to je osnovna laž koju su nam ubacili. Ali ljudi veruju u laži i na osnovu tih laži, kao kada reklamiraju kakao, kao vrlo zdrava namirnica. A kakao, ko kafa, mislim, ima više kofeina od kafe. Znači, tu kad krene čovek da otkriva istinu i shvata stvari, a moj kanal, naravno, sa svim tim prevodima je super za buđenje ljudi. Kogod je odgledao sve klipove, vrlo brzo se probudi i kaže, Bože, koliko lažu na televiziji. Znači, mislim, non stop lažu. Ali, ako neko želi da živi u laži, šta mi tu možemo? Ne možemo ništa, neka nastavi da živi u laži, ali ja neću, brate, da gubim vreme, se raspravljam više sa tim. I onako sam puno vremena provela sa raspravljanjima, mislim, oko raznih tema na Facebooku ili bilo gde na internetu, pokušavajući da iznesem istinu, ali sreća da ima sada sve više i više ljudi koji su toga svesni, pa eto, neko oni se raspravljaju ako hoće i objašnjavaju. Ja eto u intervju mogu da objasnim moja mišljenja, moja saznanja i slično, i naravno sve prevode koje sam uradila, to govori o tome na šta se svodi moje mišljenje u stvari. Da li će po vama biti moguća varijanta da se ukinu dizel, tačno automobili koji imaju dizel motor, i
Kako vaše mišljenje o ovim električnim automobilima? Mnogi kritikuju, kažu, na primjer, prilikom neke nesreće, baterija se zapali, veoma je nečujan auto, opasan je za saobraćaj, pa kako je vaše mišljenje? Da li će oživeti ti električni automobili kod nas? Pa nije samo u pitanju baterija, znači u pitanju je kako se dolazi do te litijumske baterije. Mislim, znamo u Srbiji šta pokušavaju tamo i uspevaju, nažalost, da rade sa tim vađenjem litijuma i znači ono što se zna, ali neće se o tome naravno govoriti na televiziji, je da u stvari ako se prelazi na električna vozila, što je plan, da jednostavno se u stvari priroda više uništava. Više će se uništavati da bi se to omogućilo. I sada, a druga stvar da ne pričamo u filmovima što smo gledali šta je plan sa tim električnim automobilima, znači da može svako da ih hakuje i da vozi umesto tebe i da ti možeš se slikaš, mislim, u tom automobilu ako se nalaziš, možda neko te ubije u tom automobilu. Znači sve što oni hoće da povežu kao tim filmovima naučne fantastike, da to sve bude, oni to se predstavljaju da se mi to razduševljavamo, mislim, da mi oduševljavamo se sa takvim stvarima koje oni nama nude, a u stvari mora da se gleda i druga strana uvek u ponudi, jer to definitivno je gore. Mislim, najbolje bi bilo da se i vozimo ili da pravimo, dobro, ako idemo na ono da se prave automobili kao što su nekada i mogli da prave na energiju koja ne uništava bilo šta oko nas, prirodu, to bi bilo super. Ako ne, onda ajde svi da vozimo bicikle ili da pravimo one tandem bicikle da voze više ljudi i tako, mislim, malo za zdravlje i to. Mislim, to je možda bolja opcija. Pa vidjet ćemo, da, oni sada nude svuda te hibride prvo, pa onda hoće da skroz pređu na ovo i čak ono da do ne znam koje godine to mora i tako, to mora. A ne mora, apsolutno ne mora, ali sve je potražnja u principu, znači sve što se, znači kad ljudi ne bi više pili Coca-Colu, Coca-Cola više ne bi postojala. Ali dokle god ljudi traže da se truju Coca-Colom, na primjer, mislim, dajem samo jedan primer, to će postojati. Znači sve je... Oni nama nude, reklamiraju otrove da mi to kupujemo i sada ako se upecamo na to, mi ćemo to da radimo. Ako znamo da to nije dobro, mi to nećemo. Ali koji to procenat treba ljudi da se probudi da bi krenuli da brinu o svom zdravlju i da prestanu da kupuju otrove i to unose u svoje telo ili mažu na svoje telo ili šta god. Znači sve zavisi jer oni mogu nama da nameću to, naravno, ali takođe mi možemo da ne kupujemo to i da kažemo ne, ja neću to da kupim i ako većina neće kupi, onda kome da prave, niko neće da kupi. Znači, opet kažem, znači mi smo u filmu koji se odbija, mi tu glumimo kao glavni glumci, ali sad opet zavisi od većine ko će šta, kako da reaguje i tako dalje i onda će to navoditi u tom smeru. Mi možemo da pričamo o svemu tome i da kažemo ljudima, slušaj, ovo je razlog zašto to ne valja, ne treba kupovati električna kola, 1500 razloga protiv, nijedan za. Znači nema nijedan razlog zašto bi imali električna kola, kada ima 1500 razloga protiv, naravno. Ali Sašta, kako ti to da objasniš ljudima kad oni su njima na televiziji rekli da je to fantazija? I oni njima veruju na reč. To kad veruješ na reč, bez dokaza, to je baš super. Onda to mnogo govori o tebi, mislim, koliko razmišljaš i koliko koristiš mozak i koliko preispituješ. Da, to što se toga tiče, ja apsolutno pre bi vozila biciklu nego što bi kupila električna kola, da budem iskrena. Ako bi morala da biram prevozno sredstvo, definitivno ne električna kola. Kako je vaše mišljenje, Marija, o izjavi doktora Richarda Schulza u koji kaže da treba jesti samo sezonsko voće koje je trenutno u sezoni i da ne treba jesti voće sa drugih prostora, na primjer, ako smo iz Srbije, da ne bi trebalo jesti kiwi, mango, bananu. Pa da li je to malo fanatično ili ima istine u tome? Ja se slažem za sezonska voća, definitivno, da treba jesti ono što je u sezoni, znači da ne treba baš jesti borovnice,
12 meseci u godini. Ima razlog kako je to napravljeno, kada šta raste od tog voća sezonskog. I to, ja mislim da to pomaže, posebno frutarijanci koji prate to im pomaže, oni tako se i hrane. Sad, naravno, ako ljudi putuju i u različitim su zemljama, naravno imaće i različito voće. Sada, što se tiče banana, ja ne znam, ja obožavam banane i sad, iako to nije raslo u Srbiji kad sam ja živela, meni jako prija, tako da što se tiče da li bi jela samo ono iz podneblja, da li bi ovde jela samo recimo mango i papaju, zato što to ovde raste, i ništa drugo, ali dobro, doduše ovde raste puno toga, pošto je takva klima, pa ovde je super za frutarijance. Mislim da treba, možda nije loše pratiti to sezonsko i svako može sam da vidi na sebi koliko mu to prija. Ako recimo jede kad je recimo bobičasto u martu, aprilu, pa onda posle ide, ne znam, prelazimo na lubenice, pa posle idemo na jabuke, kruške, znači možda nije loše to. Sada, da li će neko jesti uvoznu hranu, što se tiče voća, to mora sam da vidi. Znači, mislim da tu nema 100% ako jedeš uvozno, ne valja to ništa za tebe i tako. Mislim da nije baš to tako. Mislim da sve što sadrži vodu, kiseonik i sunčevu energiju je dobro za nas. Sad, naravno, neki su alergični na kivi, neki su alergični na mango, neki su alergični na jagode, imaju intoleranciju iz nekog razloga. Ja obično to povezujem sa pesticidima kojima prskaju. Ali svako drugačije reaguje i to treba pratiti. Ja svakom preporučujem uvek da proveri intoleranciju na hranu, na intoleranciju na bilo šta drugo. U Beogradu ima centar za eliminaciju alergija, gde rade lekari koji koriste te biko mašine, koje tačno pokažu da li ti nešto smeta. I to treba, ja bi to poslušala i recimo ako pokaže za neko voće, ne bi ga jedno vreme uopšte koristila. Čisto da telu pomognem, ako već pokazuje da ima intolerancije na nešto, onda to najbolje pokazuje. Ta mašina se baš pokazala da i oni takođe uklanjaju alergije ako neko ima alergiju. Kako ljudi mogu da se pripreme za buduće ekonomske krize? Da li bi bilo nekako najpametnije da imaju neki komad zemlje, da nešto posade ili da prodaju te nekretnine, stanove po gradovima što imaju, da beže na selo? Pa, što se tiče kriza za ljude u gradovima, znači, vrlo je bitno čime se hrani, kako da kažem, koja im je navika, šta unose u svoj organizam i da kada se shvati jednom da postoje ljudi koji jedu jednu vrstu voća ceo život, na primjer jedna žena jela ceo život urme samo i nikakvih problema nije imala, samo što je to jela. Kad se shvati da hrana ne treba da bude raznovrsna, da to je loše za naš organe za varenje i da uopšte sve što nam pričaju treba 5 puta dnevno da jedemo, tako se to laži. To su u stvari takozvana programiranja. Znači, to su ubačeni programi ljudi i onda ljudi počnu da veruju to i onda stvarno misle i stvarno im se i dešava da ako ne rade tako da im nije dobro i tako. A sve je stvar programiranja. Jer naša tela imaju navike i mi određujemo te navike i mi uvek možemo da menjamo te navike. Znači, ako ti možeš da menjaš navike, onda za tebe programiranja sva ta više neće postojati. Jednostavno ti to sve izbrišeš i ideš ono što ti želiš. Ljudi koji su opterećeni hranom, njima će biti jako teško u slučaju krize jer imaju navike pogrešne. Oni koji nemaju, oni koji jedu kilo voća dnevno i slično, oni uvek mogu da u prirodi pronađu. Takođe, ja sam prevodila nekoliko klipova kako se snaći u prirodi na zelenišu, recimo, ako nema hrane ili slično. Jer to je sve, kako da kažem, taj program ishrane je toliko duboko usađen u nas da mi moramo da jedemo i da potpuno zaboravimo da naša osnovna ishrana je u stvari direktno iz primarnih izvora, iz kiseonika, znači iz vazduha i od sunca. To je hrana za naše ćelije i bez toga ne možemo da živimo.
A ova druga hrana može i ne mora, kako da kažem. Znači, prevodila sam i bretarijance koji nemaju potrebu da jedu, ali to ti moraš da dođeš. Znači, zato je to disanje važno, jer u ovoj knjizi gde ti možeš da izlečiš znači, paralize i slično, on objašnjava da je jako bitno za to da se rade masaže, da se radi skakanje, znači da se pokreće limfni sistem, važno je da se kiseonik unosi, znači kiseonik da se unosi u organizam, jer to bez kiseonika, znači to duboko disanje, u stvari, pravilno disanje, mi plitko dišemo. Mislim, ja vidim tu razliku, recimo, jer kao operska pevačica, znači kad sam pevala, mi moramo duboko da dišemo, jer unosimo jako veliku količinu vazduha i onda polako tu izbacujemo dok pevamo. A kada pričam, tačno znam da kada pričam, da plitko dišem. Znači, nikad ne unosim vazduh kao kada ću da pevam, na primjer. Znači, to je, mislim, velika razlika. I, znači, ako čovek ima ta znanja, čak smo bila jedna žena na YouTube-u koja živi u prirodi sama i ona priča, ona jede zeleniš, jede kad ima voće u prirodi, onda suši da ima za zimu, znači jednostavno ona kaže ljudi su opterećeni hranom, znači potpuno se slažem s njom, nema potrebe, kaže mi u prirodi imamo sve, znači žena nema ni šporet, ništa, znači jednostavno, znači može se, imamo primere ljudi, sreća da imamo svedočenja, da može to svako da radi ako želi, ali svako mora da raščisti u svojoj glavi šta hoće, kako hoće, hoće da pati ili hoće da se snađe. Znači, dato nam je da biramo, mi jednostavno uvek imamo izbor neki, a samo je pitanje šta ćemo izabrati. A kako je vaše mišljenje? Da li čovjek zaista može da preživi u prirodi? Naprimer, postoji, mi smo bili pravili od kora od bagrema čaj, naprimer to može da se pije, postoje biljke kao što su šipak, trnjina, bodjoš, glog, koje su veoma, ti ukusne i imaju neku hranljivu vrednost. Pa kako vaše mišljenje? Da li čovjek generalno može da ode u prirodu, u šumu, negdje i da bude, naprimer, da kažemo, godinu dana ili duže i samo time da se hrani, bez uopšte neke kupovine u prodavnici ili sadnje u bašti? Pa ako životinje to mogu u prirodi, bez problema, oni nemaju nikakve prodavnice, niti šporete, niti ništa, onda ljudi definitivno to mogu. Ako majmuni mogu, mislim mogu i ljudi, znači uopšte nije to pitanje. Pitanje je samo da li ljudi to žele, zato što, opet kažem, stvar navike je u pitanju. Ljudi se naviknu na nešto i onda ako im se to oduzme, onda su oni ko mala deca, plaču, mislim, za tim i tako dalje. A u principu čovek mora uvek da bude spreman da se snađe. Znači, to je osnova neka, mislim, to treba decu učiti od malena, znači, kako da se snađu, znači, jer ljudi ne mogu da budu srećni ako su zavisni od sistema ili bilo koga. Čovek mora da bude zavisan samo od sebe. Znači, mi sami gradimo naš život, svako od nas i našu stvarnost i naše misli i mi smo ti koji to kontrolišemo. Jeste, oni nama ubacuju misli, ubacuju nam program i slično, sve to stoji. Ali opet s druge strane mi to filterišemo ili ne filterišemo. Znači, od nas zavisi. Mi biramo da li ćemo biti srećni ili nesrećni i kako ćemo se snaći u bilo kakvoj situaciji koja se nametne. Zato što oni koji su borci u životu, za njih nema zime, jer oni će se uvek snaći. A oni koji su, to što kažem, zavisni ili od sistema, ili od roditelja, ili od ne znam čega, takav život nije, kako da kažem, nije ispunjavajući u smislu ti nisi ispunio svoj razvoj, u smislu da dođeš do nivoa odrasle osobe, odgovorne osobe koja preuzima odgovornost za sve postupke, za sve što radi i tu ja mislim da ljudi, mnogi, u stvari to se pokazuje, mada ja mislim da to ima dosta veze i sa bockama, zato što su nas toliko bockali, većinu ljudi u svetu, od malena u prošlom veku, da ne pričam sada, mislim, ovo nije normalno, do prve godine ne znam koliko puta te izbodu. Mislim da to utiče dosta, to je Rudolf Steiner govorio da će
kroz bocke uspevati ljudima potpuno, oni u stvari pokušavaju da odvoje dušu od tela na taj način, da bi se lakše ljudi programirali. Jer onda tako dobijaju te robote i te zombije koje onda oni mogu lako da kontrolišu. A kada je duša povezana sa telom i kada se telo razvija od malena i fizički i mentalno i emotivno kako treba, te osobe su uspele da odrastu. A nekima jednostavno to se ne desi zato što, ja mislim da ima to veze sa time, ima puno stvari u stvari koje se rade ljudima, ali opet ne treba da nas čudi pošto mi to isto radimo životinjama, tako da je to ta neka vrsta karme, to mora da se vrati. I nema šta da se žalimo u tom smislu, jer mi smo stvarno, da ne kažem, najgora vrsta na svetu zbog koje sve druge vrste pate, da kažem. Znači, bukvalno, zbog našeg načina života, zbog tog nametnutog sistema koji mi prihvatamo, mi smo ti koji sve pravimo. Znači, mi određujemo da će na svetu biti pakao ili raj. Znači, bukvalno ljudi. Oni nama nameću svašta. Naravno, svako ko gleda televiziju vidi da je to jedan pakao, mislim, stravičan, koji se nameće i normalizuje, a zato ne treba imati televiziju, jer to potpuno, mislim, šta će to ljudima? Čemu ta drama? Kome to treba? Što bi ja sad pratila? Znači, pa ja sam, kad je bilo bombardovanje Srbije, ja sam bila u Australiji, ja sam to tako doživela stravično, toliko sam se bila jela iznutra zbog toga, zbog svega, zato što tada nisam znala ovo što danas znam. A oni stalno ponavljaju, znači oni samo recikliraju istu priču, samo menjaju zemlje i stalno uvode ljude u to. A u stvari, oni to rade da bi se mi, ne znam, da bi provalili ili da ne bi provalili, da bi nastavili. U ovoj knjizi koju sam pomenula, znači čovek lepo objašnjava zašto stres, loše osjećanje i to takođe truju organizam. Gde telo isto reaguje sa tim stuvim stanjem, stavlja u vodeno stanje gde kiseonik onda ne može da dođe do ćelija i onda dolazi do bolesti. Znači, sve je tako napravljeno da će čovek kroz iskustvo da nauči nešto ili neće ništa da nauči. A ja mislim da je pametno učiti i na sopstvenom iskustvu i na tuđem iskustvu. Jer ja tako učim najbolje. Znači, jako volim da slušam tuđe iskustva i volim moje iskustva. Da ja iskusim sve što me zanima. Jer to je poenta života. Iskusiti život. Kakav god da je. Ali, nažalost, neki ljudi ne uspevaju da se probude i da žive život kako treba živeti. Poslednje pitanje, Marija, za vas, kako je vaše mišljenje o konceptu minimalizma koji mnogi ljudi praktikuju, da jednostavno čovek finansijski ulaže i kupuje samo ono što mu je neophodnije? Većina ljudi ima naviku, ne znam, da kupi skup automobil, veliku kuću, vamo tamo, a zapravo samo se zaduže i moraju da rade po ceo dan da bi to otplaćivali. Pa da li bi čovjek neko ko trebao da smanji svoje troškove i da, onako što bi se reklo, da živi skromnije? Da li će biti srećniji i zadovoljniji u životu? Imaće više vremena, naravno, da se posveti pametnim stvarima. Da. Pa u svakom slučaju, ja mislim da stare generacije su bile mnogo srećnije, zato što nije bilo puno igračaka, nije bilo puno stvari, nije se stalno poklanjalo, kupovalo. Nove generacije, oni prosto nemaju osjećaje ni za novac, ni za, znači sve je nekako, kako da kažem, sve im je dato i naravno da onda iz toga na taj način se pravi u stvari potrošačko društvo, znači od malena oni pikiraju decu najviše, da im se kupuju stvari koje im uopšte u stvari ni ne trebaju, da bi kasnije u životu isto tako kupovali stvari koje im uopšte ne trebaju. Mnoge stvari nam stvarno ne trebaju, jer imate ljude koji idu u prodavnicu i idu da kupe samo što im treba,
A imate ljude koji vole da razgledaju i onda kupuju nešto što im ne treba, kao treba će im. Tu je sad taj problem u stvari, jer mislim, po meni, naravno ima i kad pričamo o minimalizmu, da hoće ljudi da žive u kockama, na primjer i slično, kao u Japanu ili šta ja znam, znači oni bi gurali to svuda, znači da sve više prave manje stanove i sve skučenije i sve manje. A u principu, ja mislim da je najbolje ako ima čovek samo sobu gde će da spava, i sad naravno u zavisnosti kako se hrani ne treba mu ni kuhinja, jel? I da ima prirodu oko sebe, zato što nama je potrebna ta Šumanova rezonanca. Znači, zato su nama šume potrebne, zato je potpuno suludo to što se finansira da bi jeli krave, da bi ljudi jeli leševe krava, oni moraju zbog njih da krče šume i da tu gaje soju, GMO, da hrane te krave i tako, mislim. A ljudi kad bi znali šta se sve radi, ne bi ništa jeli. Ja mislim da bi ta svi bili bretarijanci kad bi znali šta se sve prodaje. Ali ne trebaju nama stvari. Mi se prvo rodimo bez stvari i odemo bez stvari. Znači, skupljanje stvari, mislim, ima ljudi koji se leče od toga, koji stanovi su im pretrpani. Stvarima potpuno samo stoje tu, bez veze. Mislim, skupljaju prašinu, da kažem. Ja sam iz iskustva naučila da meni ne treba puno stvari. Apsolutno. Znači, iz sopstvenog iskustva. Jer svaki put kad bi se selila negde, u zavisnosti da idem u manji prostor ili ne znam, videla sam koliko stvari mi u stvari ne treba. A posebno stvari koje recimo stoje 10 godina u nekom ormaru, nešto. 10 godina. Očigledno mi ne treba. Šta će mi to? Mislim, odmah da se baci. I slično. Tako da, ne treba se ni vezivati za stvari. Treba se vezivati za ljude, treba se vezivati za prirodu. Smo mi ovo. Marija, hvala vam što ste odvojili vaše vreme i što ste pristali da budete gost u ovoj emisiji. Vama gledalci, hvala gledanju intervjua i mi se imamo sledećem prilikom. Do tada, srdačan pozdrav.